ovako, hoćemo prvo od najmlađih. Ajmo. Kako se zoveš? Marija. Marija. Dobro, ti? Marko. Marko. Jovena. Daniel. Bojana. Andreja. Dejan. Suzana. Suzana. Marija. Luka. E sad ovako, dobro, poslije ćemo ove starije. Sigurno si, ti si najmlađa, jel tako? Najmlađa. Koliko imaš godina? Tri godine. Super. E, jel je vi učite, slušate? Nju. Da. E, dobro. Šta najviše ti voliš da igraš? Kola. Kolo. A dobra ti frizura, a? Kad si se ošišao? A? Morat ću ja tako, a? Mada nema više kosu. Gotovo. Počelavilo to, da. Od najmlađih ti si najstarija. Pa ne, Luka, ne, kako beš? Luka. Da. E, pa ovako, dođi vamo, dođi. Ovo je najstariji iz najmlađe grupe, Luka. Zdravo, Luka. Zdravo. Zdravo. Koliko imaš godina? 11. 11. Što se tiče igara, šta najviše voliš da igraš? Srbiju. Srbiju. A reci mi, što se tiče drugara, jel slušaju? Slušaju. I kao najstariji moraju? Da. Pa, dobro. Zavisi ko ako hoće. Kako? Pa zavisi kako hoće. Ako ovim pazim. Boga mi, vi ste žena opasna, a? A, pa da. A reci... Jer kad mi imamo, na primjer, se neko igramo ovako, probamo kol. Ovo četvrama trče neko, da. Ko, deca? Ja. Pa šta će, još su mala. Pa još. A da, ne znaju. E, a recite mi neke prve ljubavi, jel ima? Nema. Nema. Vidi njega, šta je? Ne, ništa. Ništa? Ja imam. Stvarno? Ja. Opa, koga? Pa živio ti rola, ne bit ja da kažem ime. Kako, kako? Ne bit ja da kažem ime. A nije iz grupe? Nije niko iz grupe. A, dobro, ja rekao među vama, znaš. Čekaj, šta ti piše ovdje? Đoda hoće pivo. Da. A piješ pivo? Ne. Dobro. E, idemo sada na ove starije. Ime? Dajana. Dajana. Si jela nešto? Nisi, pa vidi se. Malo jače. Marion. Marion. Ili ja ne čujem, ili su oni tihi. Marion. Kako? Marion. Marion? Da. Simpatično ime, da. Odakle si ti? Iz Licena. A iz Licena, dobro. Mario. Bakardi Mario. Cvjetko. Saša. Saša. Nemanja. Nemanja, čekaj, idemo tamo. Ajmo, čekaj, Nemanja. Anastasija. Anastasija. Ivana. Željana. Danijela. Ja, što ste se vi podeli? Tako inače treba da stojite. Ovdje žene, tamo muškarci. Da. Pa, da. Aha, da, vidi ga ovaj. Dobar, dobar. Ajde da pitamo kao i mlađe, jel ima nekih simpatica? Nema. Kako nema? Nema. Ima. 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 Ima i oni samo neće reknu. Ima. Pazi, Majo, si Maja beše. E, dobro. E. Ajde. Ali zaustavi. Ali je zaustavi. Dobro. Pitao sam ove s one tamo strane, imali ljubavi među vama, simpatija, neki kaže nema. Nema. Što? Ne sviđa ti se ovi momci? Možda ima, ali tajno, pa neće da rekne. Pa to sam ja rekao. Pazi, ti si beše pao kad ste igrali. Jesam. Za kojom si pao? Za sve. Za sve. A ti? Nisam. Jel padaš? On vata. Čekaj, nije to loša. Zašto si se ti u stvari prijavio da igraš? Da li zbog druženja, zbog zabave, zbog devojaka? Pa, zbog druženja. Ima mnogo društvo. Da. Jel idete negde, putujete? Da. Svuda? Da. Gde ćete sada uskoro? Se zna? U Rotenman! Sad će kod nas. Sad mi pravimo kolo prijateljstva 16. aprila. Da, čuli smo za to. Ništa? Šta je? Pevaj, ajde! A ne, vi samo igrate. Da. Je, znaš da pevaš? Ne znam. Aj, peva. Pozdravi! Ajde! Volim je ko pre! Aj, svi! Eh, da mogu poslati joj pištolj! Pištolj da se ubije! Hvala, čao!